Ovu supu sam jela kada su počeli problemi sa stomakom, a krvna slika se pogoršala. Treba nam povrće koje ne opterećuje stomak. Iseći ću celer, luk, šargarepu, beli luk, dodajem ulje, promešat ću, pržit ću dok povrće ne omekša. Kupus. Dodajem soli, biber, suvi organski začin, a kako sam ga napravila ostavit ću vam link u opisu videa. Kurkume, dodajem litar vode, 400 grama iseckanog paradajza, kuvat ću poklopljeno 30 minuta. Ova supa je lagana i lako se vari. Na kraju kuvanja izrendajte malo svežeg đumbira. Dodat ću malo limonovog soka, svež peršun, ovu supu jedem kada želim da budem sita i kada hoću da popravim zdravlje i krvnu sliku. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!